Mi oni imalo osjećaj da je Ša prećutao neka dešavanja sa suđenja, a onda joj je nedavno priznao da ipak u prolazu popričao sa bivšom suprugom. Noćas su sa drugari tokom emisije pitanja gledalaca pretresli najaktuelnije teme u Beloj kući. Jedno od pitanja je bilo upućeno Mioni Jovanović i odnosilo se na odlazak Nenada Aleksića Ša na suđenje sa Vanjom Ignjatović. Kada se setimo, kada se Ša vratio sa suda, nisi bila raspoložena. Da li si osjećala nešto? Glasilo je pitanje. Da, imala sam osjećaj da se nešto desilo. Smatram da je istina ovo što mi je rekao, bio mi je čudan, ćutao je, rekla je mi ona. Sve sam ispričao, nema grljenja i sveg ostalog. Da, Vanja laže, ja sam iskren, nisam rekao ni da je spominjala Marka i maturu, nismo ni pričali u mirenju, ni bilo šta. Nijedne sekunde toga nije bilo, rekao je Ša. Intuicija me nije prevarila, dodala je mi ona. Majke mi nije mi delovala kao srećne, uopšte me ne zanima, nisam hteo da se priča o toj budaletini koja sada jede G. Ja ove kažem, što se tog odnosa tiče, imam sve dokaze zašto sam otišao iz odnosa, rekao je Ša. Kako ona kaže, sve pada u vodu jer si ušao njoj da dokažeš ljubav, rekao je Milan. Kako pada u vodu kada sam podao zahtev za razvod braka? Mene jedino što me vuklo je trudnoć i dete, to me je vezivalo. Rekla mi je da se 6 mjeseci ne vraća za Beograd, da ostaje u Kraljevu. Ja jesam slao poruke, smarao. Kažem ti, kad sam već u braku da ispravim, ali se nikada neće ispraviti. Nije žena za brak da sedi kod kuće kao skladna porodica, ne, rekao je Ša. Stanislave, da li si upućen šta se dešavalo na suđenju, pitao je Milan. Rekla mi je da mu je rekla da me ne spominje i da su se zagrlili pri rastanku, rekao je Stanislav.